Sad predraže, glodar beli sreću deli, neko manju, neko veću. Dobro veče. Evo, predveče mitrovskih zadušnica, a mi moramo da komentarišemo nedelju za nama, ne zato što je neka obaveza, nego zato što to radimo iz čistog zadovoljstva, jer toliko divnih stvari se ovde dešava da je prosto, da tako kažem, greh ne prokomentarisati, ali počet ćemo sa jednim kuriozitetom, a to je, tako, to su naši susedi objavili da trenutno nigde, nikad na svetu, odnosno, kako bi to naš predsjednik rekao, u zadnjih koliko 100 godina su najmanje cene šećera, ulja, mesa i ostalih životnih namirnica u Evropi. E sad ja ne znam kako se zove, kod nas nikad skuplje nije bilo. Da li smo mi van sveta, da li pripadamo svetu? Kakav je tvoj komentar po tom pitanju? Ti si već jednom komentarisao, ti fenomeni su se ranije često vidjeli, ti si baš, sećam se, bio iznerviran time da cena nafte na svetskom tržištu pada i svuda, naravno, po Evropi kako padaju cene nafte, tako pada i cena benzina i dizela, a jedino kod nas to se ne dešava. I onda se mi pitamo da li ovi ekonomski neki zakoni koji vladaju svetom, zašto to ne vladaju ovde kod nas, nego smo kao neka izolovana zemlja. I eto ja danas pročitah, znači vest je da su cene žitarica, šećera, biljnih ulja, i mesa na sada trenutno na najnižoj vrednosti u zadnje 3 godine. Znači to sve pada, valjda je bio onaj šok oko ukrajinskog rata pa su se cena žita porasla, međutim kako je to nekako se smirilo na neki način, sada je žito čak i jeftinije. Evo i ovi naši, ako pratiš, seljaci se žale da su niske otkupne cene, i onda imaš taj fenomen nevjerovatan da su otkupne cene niske, a da su nama cene u prodavnicama visoke. I šta, ne znam ja šta mogu da da zaključim drugo nego da nas neko ovde pljačka. Eto, ali možda ima neko inteligentnije ekonomsko rešenje i objašnjenje za to. Pa možda ima, ali ja ga ne znam, znaš, osim da mi pripadamo, znači mi smo prodati odavno na tom uvozničkom lobiju i on ovde pravi haos i on određuje šta ćemo da radimo, šta ćemo da kupujemo, da jedemo i tako dalje, tako da to je jedino objašnjenje, neko se žestoko bogati dok narod siromaši, to je jedini komentar koji mogu da dam, jer čisto je razlog, znači sad već cena govedine je još malo pa ko gram srebra, mislim kilo govedine ide tu neku prednost. Nekad su ono devojkama davali miraz u zlatu, znaš šta će ono kao tata pokloni tele, znaš, ili june za svadbu, tako da mislim to sad. Znaš šta, samo da ti ispričam isto po meni zanimljivost vezano sa ovim. Ja sam bio prošle nedelje u jednom selu, ajde da mu ne kažem ima, ali ajde šumarsko selo. I onda sam zaglavio prvo u nekoj kafani, pa smo onda svratili do nekog domaćina, ja i moj kum i tako dalje. E sad, ja sam se navikao od pre 40-50 godina, kada odeš u selo, na primjer ja kad sam bio, obavezno iskoristiš priliku, naravno, tu po selu da od seljaka pokupuješ kajmaka, sira, jaja, ako ima i nešto drugo, ili tako obično to, pa da, ili krompir jednom žak, pa da potegneš za Beograd, jel tako? I sada ja sam bio kod ovog domaćina i pitam ga, a selo je relativno veliko, i ja ga pitam, jel ima ovde možda neko kajmaka, sira, jaja, rakije i tako dalje, da se kupi kod vas, on me onako belo pogleda i kaže, sine, nema od toga ovde ništa. Kako ništa, kaže, ništa, kaže, nemaš više u našem selu da kupiš od te stvari. I onda, onda mi on tu ispričao neku tužnu priču kako je neki lokalni seljak tu napravio mlekaru i pravio kajmak i sir, međutim, preradili ga ovi iz vlasti, evo, propala mu mlekara, propala ta hala koja ima, ne znam, stotine kvadrata i tako dalje. I onda kažem ti, tužna, nevjerovatna stvar, ja to
ja pamtim, valjda sam onaj koji je zaostao iz onih vremena, a pamtim da odem u neko selo tamo pored Gornjeg Milanovca i sada mi krećemo i pita moja majka sada tamo ovu domaćicu, jel ima, ona kaže, jao, ja nemam, nisam skupila, ali ima, pa navede tri žene koje imaju kajmak. I kaže, možeš kod Miljojke, on je dobar, kao, znaš, a možeš i kod ove, ona čista žena, a možeš kod ove treći. E sad u toj istom selu, pazi, u tom istom selu niko, pazi, niko u selu kajmak više ne pravi. Nema ga. Nema ga u selu pored Gornjeg Milanovca, pazi. I onda to ti ovo što ti kažeš, ti uvoznički lobi su nas potpuno uništili, uništili privredu. Ovdje, znaš i ti bre, ti živiš tamo, odeš na selo, tamo ti je premija da nađeš nekog seljaka koga znaš ili seljanku da ti da 10 domaćih jaja, onih pravih, to ima, ali treba naći, treba da se snađeš i to teško. Ja se sjećam kad sam bio tamo, gdje sam bio u Višnjićevu, jedva nađoh na jednom mjestu 10 jaja, ova žena kaže, evo, imam samo 10, ostalo je dalje na. I to ti je pokazatelj šta nam se dešava i to je možda i razlog zašto nama cene vidjaju, zato što je uvozni lobi mlati pare. Mlati pare na ovom, na ovom mjestu što se nalazi u Španiji ili ne znam gdje. Ma ne, apsolutno, ajde dobro, za jaje još uvijek nije toliko frka da se razumemo, ali već ako hoćeš meso ko nekad ono da kupiš neko prasence, o jagnjećima i telećima da ne pričamo, to je sve teže i teže, znaš, tako da, ajde te kokice još uvijek nekako ljudi gaje, to je šta piletina još uvijek nekako, ali isključivo za svoje potrebe, slažem se s tobom. To je nekada, nikakav problem nije bio ne samo da kupiš pile, nego da kupiš i čurku, i pače, i gusku, i šta god od te pernate. Pa i pršute, na primjer, tako je. Pršutu, pečenicu, to je isto bilo. Pa naravno, da, svega je bilo mnogo, mnogo više šunke, rakije i tako dalje. Nema, sve manje i manje i definitivno nešto mi miriše da će biti sve gore i gore i da dolaze sve teže i teže vremena i jednostavno ono što sam rekao, znači sve nešto se misli da će sada da, eto imam ćerke Bože zdravlje za koju godinu žudaju, da ja spremam jednu goveče ili jednu kravu da dam u miraz kao nekad što je bilo, sjeća se kako su nam stari pričali kao dolazi u kuću pa donese kravu u miraz ili tako. Mislim da ćemo se, da se polako vraćamo na to, da će oni bogatiji da daju veću količinu mesa, ona sirotinja će vratno da jede parizer. Ali vidiš, evo sada, pa da pređemo na neku drugu temu, pošto je, inače, ajde sada, ako gledamo ovu, ovu nedelju, ona je, vjerovatno, će da se ostane zapamćena po početku predizborne kampanje, ali pošto smo mi stalno u izbornoj kampanji, non stop, 24 sata, 365 dana u godini i ne primeti se neka razlika. Razumeš, isto isti likovi pričaju, iste priče s jedne i s druge i treće strane, ali ja mislim da možemo da očekujemo bar do decembra da nemamo neka divljanja cena i da imamo još neki izgrađeni put i da budu možda čak i neka pojeftinjenja i dodaci po penzionerima, znaš, to se radi stalno pred izbore, pa jedino ako možemo, ako smo u nekoj ovoj grupi da učarimo jedno 10.000 ili 5 na neku primoć, da imamo neki korist od ovih izbora. Jedino ja mislim to. Da grešiš, a vidi, to je 2000, ja mislim to je bila 14. godina, ono kad su smanjili penzije. I bile su priče, vratit će on to sad i do izbori, ja sam rekao nema šanse, mora da progura to jednom. Zaista nije vratio penziju i nema više toga, kao idu nam izbore, živjet ćemo bolje. Ne, evo, juče prekriče, kad je prvi bio, poskupila je struja, za njom poskupio je sve ostalo, ajto, idu nam izbori za nekih mjeseci i po dana, nećemo mi ništa. Što smo šećarili, šećarili smo, više nam šećarenja nema. Yes. Raspisani, raspisani su izbori. Kako vidiš ti tu situaciju? Da li uopšte oni imaju smisla? Ja ne znam, meni je to ovih dana intenzivno, to zovu me kao, predlažu mi neke emisije, reko, ajde recite mi koga da podržimo, koga hoćete da podržimo od ovih opcija, evo ja ću vrlo rado da napravim neku priču sa njima i da ako treba da ih podržimo, reko ja samo, ja ne vidim. Znaš, problem je što ljudi,
kim god sam razgovarao, zaista niko ne vidi nikakvu opciju. To je vrlo zanimljivo, oni nekako i do onih prošlih izbora još po nešto, možda ovaj, možda onaj, ali evo ovih dana, kažem, razgovaram sa ljudima i apsolutno niko mi nije dao neku alternativu i nije rekao, je vidi, ajde da ovo bi trebalo glasati, ili ovi su vredni, ne znam, pažnje ili ne znam čega. Pa dobro, ti gledaš to crno, znaš, opet kad gledaš sada, ti imaš to, ovaj, opet i vladajuću stranku koja nam napravila toliko puteva, ovaj, i našeg predsjednika, jel tako, najboljeg u istoriji od Miloša Veliko, kako ga ovaj, njegovi nazivaju. S druge strane imaš Ivicu Dačića, nesalomljivog, koji godinama ovaj, ostaje na vlasti protiv svih zakona ovaj, fizičkih. Onda, ajde, skupili su se i ova Milica i Boško u neku ekipu i na kraju ovi građanisti, nazove ih kako hoćeš, i oni su ovaj, za divno čudo uspeli da se skupe u jednu gomilu, tako da može da se desi, za razliku od ovih ostalih izbora, meni samo se čini da je ovde najveća promena ovo veliko ukrupnjavanje ovih građanskih stranaka. Oni su ipak uvek išli u dve, tri, četiri kolone, za neko divno čudo uspeli su kako tako ovaj, da se skupe, i oni su opet po meni uspeli iz mogućeg ovaj, da iz uslova koje postoje najviše da izvuku. Oni su provalili po ovim anketama verovatno da je u toj grupi razumeš drugosrbijanaca kruga dvojke i ovih građanista da su najpopularniji ovaj Aleksić koji se probio tim nekim svojim nastupima u skupštini, i ovaj, i onda su njega tu stavili napred i par ovih tipova, i oni ovaj tvrde da će da osvoje dosta glasova, ali opet na kraju ovaj saberi i oduzmi, bit će džabe smo krečili. Ja mislim opet će ovi naprednjaci i socijalisti da naprave neku većinu i opet ćeš da imaš neku ovaj ove desne i ove u nekoj manjini i ništa nam se promeniti neće, znaš. Tako da, nažalost, ovi se svi pale da će da tu dođe do nekih promena i da ćemo biti drugačiji protiv posle izbora. Ja sam, kao i ti, kako bi ti rekao, na neki način ovaj pesimista i mislim da nas se ništa promeniti neće, ali voleo bi da nisam u pravu. Ja bi voleo da se desi neko iznenađenje ovaj, pa da promenimo vlast. Ali ovaj, ali meni su tu, šta je zanimljivo meni, uvijek je se znalo to da, to je čak i sam predsjednik ovaj nekoliko puta pomenuo, da on svaki dan, kako on kaže, pazi, znači nije to priča, nego on je rekao da on svaki dan ima ispitivanja ovaj koji mu dolaze na sto, koji rade njegove neke ekipe. I sad pitanje je koliko ta ispitivanja mogu da budu i realna. Jer vidiš, mene su, na primjer, zvali telefonom i pitali me da li ću da glasam za Vučića, ja sam rekao da hoću. I onda sada mene verovatno u nekim anketama sada računaju za, da sam tu član SNS-a. Ja imam utisak da imaš veliki broj ljudi, kada ga zovu telefonom, on kaže da će da glasa ovaj, za Vučića, da ne bi imao problema, da mu ne bi neko sutra dolazio na vrata, ili da mu se nešto ne bi dešavalo, što je moguće. Tako da, ali vidi se da je predsjednik u panici. Vidi se da je u panici. Čim je on u pomoć zvao Šešelja i Čedu Jovanovića, pazi, dva onako, kako bi ti rekao, zarđala tipa totalno, ako za njih treba da potegne, ovaj, onda je stvarno u nekoj velikoj frci. Stvarno je u frci i pretpostavljam, a moje teorija, razumem, da je taj SNS i ta ekipa pala u stvari najviše zbog inflacije. A nešto su sada ovi drugi postali bolji pa postali aktivniji. Ne, nego njega ovaj, tu vladajuću stranku uništava inflacija, ljudi žive sve gore. I ovde imamo, što kažu ovi drugi, nisam ja to smislio, tu paralelnu stvarnost. Paralelnu stvarnost, ovaj, da pogledaš nekad, ja sam jednom pogledao dnevnik Pinka i onda da pomisliš da mi živimo u Disneylandu. U Disneylandu svuda se gradi, sve novo, sve napreduje, napreduje ekonomija, ne da su nam zlatna vremena, nego dijamantska. Pa.
i onda kad izađeš na ulicu, kad odeš u samoposlugu, kad izađeš bilo gde, kad porazgovaraš s ljudima, vidiš da to nije tako. To uopšte nije tako. I oni više ne mogu, pazi, oni mogu da ubeđuju ove ljude i da je Vučić najpametniji na svetu i da je vizionar i da niko nije bio takav od Miloša Velikog i sve to, ali ne mogu da objasne čoveku da on sada može više da kupi za svoju platu ili penziju nego pre 5 godina. To nije tako. Sve ove statistike, i nije da se mi sad nešto zanosimo, nego statistike pokazuju da si ti sa znatno manjom penzijom ili sa znatno manjom platom pre 5 godina mogao više hrane da kupiš u lokalnoj samoposluzi nego sad sa uvećenom ovom platom. I to je jedino što može ovaj režim možda da obori, a to je to nezadovoljstvo gladnog naroda. Ali opet i taj gladan narod, oni pale i farbaju i lože, ali mislim da može da se desi da gladni ovog puta glasaju protiv Vučića, ja se nadam. Znaš šta, ti nisi, koja većina ljudi, nisi shvatio uopšte zašto on izvlači sve toliko i šešira. Pa vrlo je prosto, znaš, ne treba njemu za pomoć ni Čeda, ni Šešer, ni Toma. Njemu oni trebaju da prave haos. On nema, pa ti kad pogledaš ovaj, ali se već zove Jovanov, svi ti Orlići, razumeš, svi ti, kako da kažem, bezmozgovići koji su trenutno aktualni. Ti vidiš da oni ne umeju da prave haos u Skupštini, ne umeju da daju izjave koje su onako zapaljive, ne umeju da prave senzaciju od toga što pričaju, prosto oni su na kalup, znaš. Svi su na isti kalup, mentalno su, kako da kažemo, sputani inteligencijom i jednostavno ne mogu oni da naprave ono što može, znaš, da izađe jedan Čeda pa tamo, da, baš, koji ipak prema Zanku, kako god bio lik, ipak je on, znaš, ipak on, kako da kažem, daje te bombastične izjave. Zašto njemu treba Čanak? Pazi, Čanak iz Vučića. Pazi, iz istog tog razloga, on izađe i napriča tamo, ne znam, napadne Marića, napadne ovo, napadne ono, to radi Šešelj, to možda li Čeda, znaš, mislim, ne može jedan Orlić ili jedan Jovanov ili već kako se toliko zovu da ode kod Marića u emisiju i da napravi skandal, ne može. Zato on radi, pazi, i Tomu iz istog razloga. Mislim, Toma kako god da bio, ipak je on, kako da kažem, Šešeljeva škola, ipak je on imao nekog šlifa, razumeš, u odnosu na ove ostale, ipak je on jedan prema Zanku, razumeš, Tako da iz tog razloga se ti ljudi vade. Ne znaš što mu treba za pobjedu, ma kakvi, pa on dobija ovo glas. Mislim, mi smo svedoci šta opozicija radi po proteklih, koliko je ovo sada već 5 meseci, razumeš, s onim protestima koji su od početka bili loše osmišljeni, a onda se gore i gore vođeni. Tako da ti tačno vidiš ljude koji su bili vatreno za to, razumeš, koji danas su ono potpuno razočarani, u kom pravcu se to otišlo, glupostima koje su pravili i tako dalje. Znači, ljudi jednostavno vide da one paktiraju sa vlašću. I to je poenta priče. Znači, on ove izbore, ne slažem se s tobom, on ove izbore dobije glas. Znači, bez obzira, jedino što mogu, znaš, ako dođe tata i kaže vi dede, skupite decu igračke, sad će neko novi da dođe na vlast, kao što je to bilo 2012. godine, u tom slučaju može to da se desi, ali ono što ja mislim će se desiti, to je da će Beograd ili deo Beograda uzeti, da će dati opoziciji. Znaš. I onda imaš taj privid da opozicija vlada Beogradom, a zapravo ne mogu da urade ništa, a može da imaš nekakav privid, kako da kažem, nekakve demokratije, da je narod se izborio za nešto, oni se zapravo izborio ni za što, oni nemaju sve poluge vlasti i novca suku na državnom nivou, jer su oni tako sad napravili, znači, lokalna samouprava ne raspolaže svojim sredstvima, sve to i na viši nivo, tako da on može komotno da preda, da kažem, neku lokalnu samoupravu, nekog grada i tako dalje, pogotovo recimo toliko Beograda. U Beogradu će njemu biti čupavo još po nekim sredinama gde on može da, kako da kažem, da je dosta iskinio taj narod, tipa Leskovac, ne znam i tako. A globalno nema šanse, mislim, igra on još uvijek je on, da tako kažem, najjači igrač ovde, jer bukvalno toliko sebi pravi tu reklamu da jednostavno ne može niko da mu prismrzi. Mislim, objektivno, to je
kako da kažem, nažalost, ovaj, to je tako. Znaš, eto, tako da nisam ja baš uveren da je on toliko uplašen da on sad vadi, znaš da je on i ono prošli put kao na predsjedničkim izborima, kao ja sam njih 11 protiv kandidata, mislim, možeš misliti od tih 11, ne znaš što ide na broješ. Tako i ovo, bit će neke lažne, kako da kažem, lažne borbe, znaš, muljanja, krađe, sve će to da bude, tako da, znaš, ipak on ima najjaču infrastrukturu i onda zna se da kod nas ti izbori se kradu, to je od uvek bilo. I ovaj, ko ima najbolju i najjaču infrastrukturu, on pobeđuje, razumeš, nije to nikakva mudrost. To je uvek tako, to je bukvalno uvek tako bilo, 90. na ovam. I sad trenutno on je taj koji to drži. Kažem, opet, jedino strani faktor koji ga je doveo na vlast, može da ga smeni. E sa šta može da ga smeni? Može da ga smeni ova priča, tako, koja je sada kruži internetom, to je albanska, odnosno šitarska, odnosno kosovska, takozvana kosovska ambasada koja je otvorena u Beogradu. Jako je to valjda kancelarija, tako da sa nekakvu saradnju ili što ja znam, oni se predstavljaju kao ambasada, tako da jedino taj neki deo priče bi mogao da ga ovaj, eventualno da mu pomrsi neke konce, jer sad ga već ovi pritiskaju da on definitivno to prizna, ako bi to potpisao pre izbora, e, to bi već bio problem. I to bi onda ovaj, moglo da mu opasno poremeti planove, jer bez obzira na sve, napravili su grešku od situacije u Banjskoj, prave heroje od tih ljudi koji su streljani tamo. S jedne strane, narod se peca na to i jednostavno narod je osjetljiv generalno na nesreću koja se događa našem narodu dole na Kosovu i Metohiji i sve one probleme koje oni imaju. I mislim da bez obzira na sve, to bi moglo da mu bude, oko toga bi on mogao da padne. Znaš, i to je trenutno jedina tačka, vidiš, niko se više ne uzbuđuje ni za ekologiju, ni za to što pričamo o ekonomske priče i tako dalje. Mislim da Kosovo može da ga košta izbora i može da ga košta vlasti. Ako to ne bude bilo, znači ako ga to ne nateraju da potpiše, on dobije izbore bez nekih većih problema. Znaš, kaži ti meni, jesi bio ti možda ambasadi ovaj, takozvane Republike Kosova? Pa nisam, pravo ti kažem, ali baš ti si mi rekao, pa sam ja to proverio malo na internetu. Pa ja i dalje ne znam, vidiš ti, Vučić je sada veoma, veoma teatralno za ove njegove debile ovaj, nastupa na televiziji kao da je on jedan veliki državnik i da mu niko ništa na svetu ne može. I onda kaže, nikada neću ja da priznam nezavisno Kosovo. I sada na kraju mi ostajemo, šta je, o čemu se radi? Radi se o tome da je on sve dao tom Kosovu, apsolutno sve je dao i zadnje ona, ovaj, zadnja stvar koja visi na koncu, koju nije dao, je nezavisnost. A koju niko i ne traži, ako ćemo nešto tada, ne znam koliko, ali ovaj, i on se sad diči time ovaj, da mi nismo priznali Kosovo i iza tog ovaj, puvanja i duvanja ovaj, to je maska da se ne kaže da smo sve ostalo dali. Apsolutno sve smo dali i policiju i pravosuđe i gazivode i rudnike i telefone i mobilnu telefoniju, sve smo dali. Apsolutno smo sve dali. Ja više, on više nema šta da da. Evo po ovom najnovijem sada što je on pristao ovaj francuskom nemačkom sporazumu, znači imaćemo i priznavanje, pazi, mi ćemo da priznamo njihovu zastavu, njihov grb ovaj, i njihove simbole. Ali kao ne priznajem države, a priznajem simbole. I to je po meni uvijek bila ta, evo gledaj, sada se kao promenila ova srpska lista ovaj, zbog Radojčića, ali opet, znaš, uvijek ima i na umu na to da svi ti srpske liste, svi ti koji se pojavljaju i koji se bučaju u grudi kako čuvaju ovaj, tamo Srbe preostale i tako dalje, svi su oni i svi ti ljudi koji idu na izbore, svi su oni glasali uz šiptarsku ili ošošansku ličnu kartu, jer drugačije ne može. I drugačije ne može. I oni su svi sad imaju, svi imaju te lične karte. Znači, mi smo to apsolutno malo po malo sve predali. Celokupnu administraciju sve im je predano. Ti se sećaš u svoje vreme, malo je pa bilo predano, 2-3 godine
pa su išli naši ministri u posetu, pa su išli ovaj onaj da posete tamo Srbe, kad je kukao sada, jel ti pamtiš neko od ovih naših otišao u posetu? Da li je neki od ministara bio u poseti bilo kada? Ranije to bilo dosta redovno. Redovno su odlazili. Znači, Kosovo, naša južna pokrajina u kojoj ne mogu da uđu naši ni političari, ni bilo ko. Znači, ta priča, ja mislim da je to samo divna zavisa i ta ambasada, da li je ima ili nema i da li smo mi to priznali ili nismo priznali, to sad ništa nešto mnogo i ne znači i ne znam šta će tu da se desi dalje, a nema šta da se desi. Oni, vidiš, nekako pokušava neuspešno Vučić stalno da pokaže kako smo mi nezavisna država, kako nismo kolonija i kako ne moramo da slušamo, kao on ne sluša nikog na zapadu, ovo ono. A evo, danas je Vulin dao ostavku i je on sam objasnio da je dao ostavku pod pritiskom Sjedinjenih Američkih Država. I onda prosto shvatiš da nama šefa obaveštajne službe srpske promeni strana država, neka druga država. Zamisli sad to. Jer ipak u svakoj državi u kojim sam ja živao ili ne, taj šef, tako bi rekao, obaveštajnih službi je ozbiljan lik i vrlo značajna ličnost koja se i ne pojavljuje mnogo u javnosti, ali je tu čovjek od najvećeg poverenja, iskustva, znanja, koje na to vrlo, vrlo osjetljivo mesto postavlja. I sada, ako neko iz druge države okrene telefon i kaže slušaj ovog, nećemo, smeni ga, to je samo jedan, još jedan od hiljade dokaza da smo mi kolonija. I što ti kažeš, sada ko će da pobedi na ovim izborima, zavisi od kolonijalnih vlasti. I ako ove kolonijalne vlasti provale da im nije loš ovaj Vučić, zato što treba da dovrši ovo sa Kosovom, i druga stvar, završava im poslove koje god treba, ovih ekonomskih, da se proda zemlja, da se prodaju rudnici, da se da sve što treba, on je tu. I onda, zašto ga uopšte menjati? I ovi, ja sam ubeđen da su ovi zapeli, da dovedu na vlast ove građaniste, da ih tako nazovem, došli bi oni na vlast sigurno. Nego Vučić je uspeo da ipak dobije podršku tu, da ga ne diraju sa zapada. Vidiš ti da on čak, oni ga čak i zovu Banjsku, koja je nama velika blamaža, što se desilo, i ne diraju toliko koliko bi mogli. Pa oni bi tu mogli svašta da nam prave, da nas proglase za terorističku državu, jer mi podržavamo teroriste i tako neke stvari, međutim vidi da to ne radi. Rade to dosta umereno. A da bi ja mi podržavamo teroriste, nema da preteraš, to je stvarno, to nam nameću te gluposti koje nemaju veze sa mozgom, znaš, i oni znaju da tu su tanki, a drugo da ti kažem, negde sad je cijel svet se bavi dole situacijom u Gazi, tako da nisu mi nešto pretredno tu zanimljivi, znaš sad, jer oni imaju svoje igranke, jel tako, imaju po Evropi, imaš pro-palestinske, s jedne strane pro-izraelske, nešto manje, ali one postoje, znači, demonstracije, tako da nismo im nešto mi pretredno tu sad zanimljivi, a i nisam siguran da i oni su svesni da je to nameštena igranka sa strane, da je to nama nameštena i da je to najvratnije iz iste kuhinje kao i situacija u Gazi, znaš. Veliko je pitanje koliko je sad, kako da kažem, koliko je pametno da ti s jedne strane pričaš o nekakvim terorističkim napadima tamo, a da ovde podržavaš jednu terorističku državu. Znaš, nisam siguran da bi to baš bilo i njima pametno, znaš, neko bi se dosetio na tim silnim demonstracijama da spomene situaciju na Kosovu, znaš, a njima to ne treba. Tako da, nemaju šta da ga, zašto da ga, mislim, znaju oni ko je to zakuo, mislim, to nismo radili mi, to je, nema veze cijela priča. To sve dolazi iz anglosaksonskog lonca, tako da s nama to zaista nikakve veze nema, znaš. Ja vidjet ćemo, ajde, evo, obojica se uzdržavamo baš nešto da pretjerano komentarišemo šta možda se desi na ovim izborima, ali stvarno malo po izbori. I ja mislim, neko je rekao da je ova sada garnitura skupštinska
čak oborila sve rekorde u Srbiji do sada u kratkoći, kako bi rekao, ovaj, što su bili u Skupštini. Ja, kad su bili izbori, da ti kažem, meni opet je najveća nejasnoća zašto ovaj Vučić nije tero 4 godine s ovim njegovim, što je uopšte pravio ove ranije izbore, zašto će mi to? Nije tu neki pritisak, ne znam koji, ovaj, vidiš da i demonstracija nekih nema, ovaj, i nije mi jasno što ove nije produžio 4 godine, čemu ova igranka uopšte. Nema tu šta, pazi, to je situacija koju su radili i ranije, rađene su i ranije te situacije. Jedini ko je pao na tom skraćenju je Milošević, 2000. godine. Ovaj, on sad računa sa ovim da on sledeće 4 godine neće dati izbore. I on definitivno ne može posle, kad izvrti ovaj krug sledeći, ako dobije ove izbore sada, a kad posle sledećih neće, ne, jer će završiti, morat će završiti Kosovo, morat će obaći, on tu više nema šta da traži. I on je svjestan toga. Zato on ide na tu varijantu, znaš, jer zato on ide što, očigledno je da je pritisak prevelik, znaš, očigledno da se dosta toga kuva u svetu. Veliko je pitanje šta će se desiti za tih par godina i nekako bolje mu je da obezbedi sebi 4 mirne godine nego da se za godinu i po dana ili 2 godine ove premišlja šta i kako će, znaš. Tako da to je prosta, ovaj, kako da kažem, politička kalkulacija. Vidi, realno, s druge strane, mora se napravi, kako da kažem, neka promjena. Vidi, ovaj, zaista je naš parlament, mislim, ja ne shvatam jednu stvar, toliko su brojni. Što ne puste bar ove da pričaju? Znaš, ono, da ti prenosi nekad, ti nisi bio ovde, ali nekad su ti prenosi bili zanimljivi, znaš, ono, gledaš, pa gledaš kako se raspravljaju, pa dobacuju, pa ovo, pa ono. Ovo sad je bez veze. Znaš, ovo je gušenje, ovi guše, šta god krenu, ovi guše, znaš, baš je bez veze, baš priteruju, znaš, ono, baš je strašno, znaš, ono, baš, kako da kažem, je grozno zagledati, razumeš, tako da nije mi jasno što, i mislim da i on je negde svjestan toga, ne verujem ja da je tu baš nešto strani faktor toliko insistirao na Vulinu, mislim, znaš, da se mi ne lažemo, nije Vulin tu neka velika marka, znaš, mislim, čovjek koji služi u vojsku 15 dana, sada, ovaj, ko se plaši Vulina, mislim, budimo realni, da se zaista ne znam, ono, tamo neka Amerika, Engleska, ono, kao sen se tresu, razumeš da ne kažem gaće, kada vide Vulina, mislim, znaš, smešno je to malo. Ove, mislim da će pre to da bude da on hoće da uradi nekakve promene, da je zaista, jer opet kažem, da sam činjenice da je vratio ove likove, da vraća ove likove iz Šire ili ako će se tavana, znaš, pokazuje da prosto narod se zasiti ovih monotoni su, brate, mnogo su monotoni, uopšte nisu zanimljivi, nisu, spominjali smo to i u prošloj emisiji, znaš, on sam vidi da god se pojave njima zvižde, znači oni zvižde svima osim njemu, i jednostavno treba da vraća te likove koji su poznati, koje narod voli, razumeš, kako bi ti rekao, ili im je zanimljiv, ili šta ja znam, znaš, Šešelj još uvijek ima neke svoje pristalice, znaš, još uvijek ga ono, većina ljudi i oni koji ga ne voli, kaže, ma da, ali on je, znaš, ono, obrazovan i on je jako inteligentan, znaš, ono, to je recimo ono što brane Šešelja za tom pričom, na primjer, svakog od njih ima po nešto, neka takva priča. Tako da, ovaj, mislim da on namerno to radi, jednostavno menja tu ekipu koja je, vrate, ja nisam ni znao da je Vulin dao ostavku, nisam znao da se vratio sa službenog puta, mislim, znaš, toliko je, kako da kažem, toliko je taj novi, toliko je na visini zadatka da čoveče nemaš pojma gde nam se on nalazi, razumiješ. Tako da nisam siguran da, ovaj, da je baš to sve tako pod uticajem stranaca, nego to je više, mislim da je to ipak njegovo maslo, da on hoće malo da promeni, da malo osveži celu tu priču, jer sa ovima on definitivno sledeće izbore ne može da dobije. Znači to baš ne može, jer ovi su toliko loši da je to prosto nezamislivo, znaš, oni bukvalno bez njega ne mogu i on siroma, ovaj, realno se raspinje na sve moguće strane, znaš, a nema smisla, znaš, ovaj, na našu sreću njega je malo da bude baš na tri mesta, znaš, ovaj, na njegovu nesreću malo ga je da bude od jednom na 3 ili 5 mesta, znaš. Tako da vidite šta će biti, ali bit će zanimljivo u svakom slučaju, znaš, ovaj, šta god da se desi, jedini savjet pametni koji možemo da damo, to je, znači, roditeljima ipak, eto, miraz, spremajte stoku krupnog zuba, mislim da je to najbolji miraz koji detetu možete da date, jer sumnjam da mnogi od nas mogu da ostave, ne znam, ovaj, da kupe detetu stan ili tako nešto ozbiljnije, onda bolje da
skupljamo neke pare, da im kupujemo to meso, pa nek bar deca imaju šta da jedu, ovaj, da se prehrane. Jer kako stvari stoje, bit će to, Boga mi, sve gore i gore. Samo da prenesem slušalcima i tebi jednu zanimljivu stvar koju sam doživeo prošle nedelje, a koja ovako meni mnogo pokazuje, ali moram da se trudim iz nekih razloga da ne pominjem imena, iako bi i mogao da kažem sve tačno, ali neću. Znači, ja sam bio na jednoj crkvenoj proslavi i na toj crkveni proslavi bio je prisutan između ostalog i vladika nadložni, koji je došao u velikim crnim limuzina, su ga doterali, i bio je i predsjednik lokalne opštine koji je sad dao ostavku. Znaš ovo što svi daju ostavke. Znači, bio je vladika, bio je predsjednik opštine i bilo je jedno, ajde da kažem, možda 250-300 ljudi, što je dosta. I oni su napravili, ja sam ti poslao i sliku, onaj šator do vrha, pun šator, klopa se, jede se i svira muzika, ovi trubači, i narod se veseli povodom praznika crkvenog. Ali šta je sad tu zanimljivo? Znači, taj šator je postavljen u stvari na nekom parkingu, da tako kažem, koji je ispred lokalne kafane. Jer nije bilo mesta tamo pored crkve. A od crkve je, na primjer, peške. Mi smo bili u crkvi, tamo je bila služba, i onda smo svi peške sada krenuli ka tom mestu gde je, kako bi ti rekao, narodna proslava. I onda je tu postavljen šator, otprilike, ajde da kažem, 250-300 ljudi, puno ko oko, lepo se tu jede, klopa i muzika, narodna veselje. E sada, šator je znači ispred kafani. E u kafani posebno su bili vladika, 5-6 popova, ovaj predsjednik opštine i njegovih par opštinara. Oni su sada bili posebno... Pazi, oni su bili, znači, posebno od nas, posebno u kafani, a mi se ovamo veselimo, razumeš? A oni su tamo posebni. I oni u jednom momentu završavaju ručak i veliki Mercedes vladikin je parkiran onako ispred kafane, sve okolo prazno, on izlazi, svi mu ljube ruku, on ulazi u auto i odlazi, a iza njega je auto predsjednika lokalne opštine, i on isto tako seda u auto i odlazi. I oni nisu ovaj narod ni pogledali, ni pozdravili, apsolutno ništa. Oni su bili tamo u svojoj kampani, izašli nje i odlašli, a ovaj narod potpuno izolovan od njih, kao da njih i nema, se veselio za sebe. Ja sam imao priliku, eto, živeći u dijaspori, da budem na jako velikom broju tih narodnih, da nazovem, tih proslava, i tu je uvek bio brej vladika sa narodom i popovi međunarodom, zajedno se veselimo, dobro, oni su u vrhu astala, tamo dolazi narod, veseli se, svi smo zajedno i tako dalje. Čak ako dođe i neko iz, na primjer, vlasti australijskih, tu kao fond da nas pozdravi, i on je tu sa narodom, on priča sa svima, sediš, dođeš do popa, pitaš ga nešto, dođeš do vladike, tamo tražiš blagoslov, to je jedno normalna stvar. Ali ovdje pazi, kao kod Indusa ovih, da imaš kaste koje su nedodirljive. Jedna je kasta, znači vladika, njegovi popovi i predsjednik opštine i njegova ekipa, a drugi je narod, što bi rekao, njegov stoka, jedna grdna koja je tu da bude odvojena od njih. I to po meni pokazuje koliko je ova vlast, za razliku od ovih ranijih, arogantna. I isto koliko je i ova crkvena vlast, za razliku od ovih ranijih, arogantna, apsolutno. I sada tebi je ovdje vladika nedodirljiv, pazi, nedodirljiv, ko američki predsjednik tamo, dok od njega neka garda, niko ne može da mu priđe, i predsjednik opštine isto kao da je, razumeš, ne znam šta,
predsjednik Amerike ili Rusije i oko njega su neki tipovi i niko da im se približi ne može. I to jedne, da ti kažem, da ne kažem koja je ovaj opština, jedna selendra srpska, pravo da ti kažem, i ovaj vladika lokalni, za koga niko, pravo da ti kažem, nešto nije ni čuo, ovaj, ne znam koliko. I to meni ovaj pokazuje, što meni isto kod ove vlasti ovaj, koje bi voleo da vidim leđa, što između ostalog posebno smetla ta njihova arogancija, stvarno koja nije postojala kod ovih ranije. Nije takav bio ni Sloba, nisu bili ni ovi demokrate toliko arogantni, ovi su stravično arogantni, ali povukli su sa sobom i ove popove i tako su u talu takvi kako jesi. Meni je to bilo tako neprijatno da vidim, jer kažem ti, bio sam baš na mnogo tih proslava crkvenih, da sam ja prvi put došao na neku tu crkvenu proslavu, ja bih pomislio da je to normalno. Da je to normalno, znači, pazi, izolovani potpuno, potpuno izolovani od naroda. Nisu se ni javili nikom kad su odlazili, nisu pozdravili narod kad su došli. Da dođe da pozdravi tih 200 ljudi, da održi neki govor od 5 minuta, neku besedu ovaj, na praznik, da kaže koji je praznik, ne, otišao je tamo u onu kafanu, najskuplje Kovačević vino je došlo ispred jednog i ispred drugog, jela bolja nego ovaj drugi narod koji je jeo jednu hranu, oni su jeli drugu, ko drug pitao njegov štab na Sutjesci i Neretvi, razumeš? I to je meni bila ovako jedna potresna scena ovaj, koja mi pokazuje ovaj, mnoge stvari. Pa dobro, ja ne znam, eto što ti meni često kažeš, šta si ti se kao čudiš. Pa što ti je normalno, šta misliš, da su to Praziluković? Znaš, šta će sad neki, kako da kažem, predsjednik opštine koji u normalnim uslovima bi bio, ne znam, pomoćni magacioner u nekoj levoj firmi koja se raspada, on je odjednom predsjednik opštine, ima auto od 50 ili 100 hiljada evra, ima blinde na kolima, često ima pratnju jer mu se prosto može, ne zato što to, kako da kažem, njemu pripada po funkciji, nego eto tako što da nema, razumeš, ono, možemo se, ovaj, i onda je to logična stvar da će on hteti kao onaj nesetnik u Kraljevu, je, što je jeo stalno beše jastoge i ono, znaš, valjda su ih vadili iz Ibra, ne znam, ono, orade i ostalo, gadilo mu se da jede, ne znam, pečenje i ne znam, roštilj. Ovaj, to je normalno, znaš, i onda, a pošto vladike u većini slučajeva, pogotovo to u Srbiji, znam gde si bio, ali generalno oni to rade na ovim našim prostorima, oni prosto naplaćuju svoj dolazak. I taj vladika došao džabe, razumeš, on je taj svoj dolazak dobro naplatio, razumeš, ono, prilike mogo si, ne baš Johnny Deppa, ali recimo, mogo si tako nekog glumca da dovedeš iz Hollywooda, koštalo bi što prilike slično, znaš. Ovaj, tako da on to čovek lagano, što da ne, mislim, kad je već mu je plaćen dolazak, sve mu to plaćeno, razumeš, što da se ne izdvoje, mislim. Razumeš? Tako da, ba nema, to je vladavina, šta ti tu čudi, ovde je vladavina Praziluković, ljudi koji, ja sam bio, sad je bio Sveti Luka i onda smo sedeli tu pričali, onda sve to bilo, svi smo manje više tu iz kraja. I onda su krenuli te nostalgične priče kako smo ne, kako su nekad to bile, ne znam, ono, beogradski šmek, mangu, pio, ono, i svi su kao klimali glavama, međutim, meni dosta više tih tu su što rekao vidi da su oni bili nekakve elite, da su ta vremena bila zaista nešto, ne bi mi bili danas tu gde jesmo. Nego je razlika samo u tome što su to Prazilukovići koji su bili obučeni u neki levi skareru, ne znam i tako, ovaj, šta se li kuper. A danas je to Seljoberija, isti ti Prazilukovići koji nose, ne znam, ono, kineske kopije nekakvog Armanija ili već šta, Fendija, šta god. I to je jedina razlika. Znači, to je potpuno isto, to je, nema nikakve razlike, to je ono što nas, sam si spomenuo, sad postoji, mi sad na izborima šatrobiramo između prve i druge Srbije. Pa prve i druga Srbije, bre, to je sve Rotko i Praziluk, razumeš, Viri, ovaj, sve to isto. Kakve, bre, kakve elita, bre, mislim, smešno, kako mi eliti pričamo. Znaš, mislim, zemlja u kojoj neki glumci ti nešto stole pamet, razumeš, a ne neki pozbiljni naučnici, zemlja u kojoj deca se vraćaju kao prvaci sveta u matematici, fizici, hemiji, niko živi ne zna za to, ali zato znamo
svakog, razumeš, futbolera, neke tamo belgijske, treće lige, razumeš, ili nečega da očekujemo koje koga na onoj, na onoj skupštini, kad se ta deca popela, pa šta ti očekuješ od toga? To je normalna stvar. Pogledaj se, sve je tako, razumeš, mi serije više, mi smo imali nekada svoju kinematografiju, neke naše zanimljive priče, ti sad pogledaj te serije, bre, to se blede, loše kopije nekih američkih priča koje nisu čak ni prilagodljive našem prostoru, da ne pričamo o tome da deca se oblače kao crnci, razumeš, ono sa onim spuštenim pantalonama, pocebanim i tako dalje, i sad ti meni priča o tome kako vladika, bože moj, treba da se meša sa narodom, boli ga bre, on nije vladika, on sebe vidi kao kardinala, razumeš? Oni su to, njima samo fale da počnu da nose crvene cipelice, crvenu na oduždu, razumeš, i da seku one fudbalske lopte da stavljaju na glavu, prevrnute onako, razumeš, to je to, oni sebe vide tako, znaš, ono, svila, saten, somot, zlato, to je ta priča. Mislim, nisam ja protiv, daleko od toga, moje crkve i njihovo sveštenstvo, ali prosto postoje ljudi jednostavno kao i svugde, to je ta kvazi elita, znači taj, kako da kažem, znači ako je danas nama, pogledaj samo koji ti se intelektualci pojavljaju na televiziji, sve ti je jasno, znači ljudi koji jedva na budu četiri padeša, znači ono tri su im stalno opticaju, četvrti se desi ponekad, tako da, mislim, šta ti očekuješ, šta ti očekuješ, sad će on dođe da se pozdravlja sa narodom, uzme ne znam koliko hiljada evra da bi došao na taj skup. Boli ga bre ovo, savršeno ga boli ovo, jer je tako sistem napravljen, tako mu se može, znaš, i ne možeš ništa, razumeš, jednostavno sve je okrenuto protiv tog malog čoveka, sve je okrenuto protiv ljudi, protiv, kako da kažem, građana, oni su dobili svoje, jeli su, pili su džabe, razumeš, boli ih ovo, najverovatnije dobar deo njih je ga nešto od toga smotu po džepovima, razumeš, da ponese da ima za večeru ili sutra za doručak, jer se može, jer gazda se otvorio, razumeš, i to tako ide na svim tim proslavama, razumeš, ti imaš ovog našeg, kako se zove, youtubera, kolegu Jeviga, koji je pravio zezanje, kupio bika, razumeš, obrno ga na ražu, jer mu se može, i okej, okay, to je meni sasvim okej, okay, delio tamo narod, to je, razumeš, mislim, jednostavno, to je mi, znači, ono hleba i igara, došli smo bukvalno na taj nivo, znači imamo stalo nekakve zabave, bavimo se nekakvim, razumeš, besmislenim programima, besmislenim pričama, sve to gubi kakav smisao, školstvo nam je upropašteno, razumeš, deca nam izlaze polupismena ili funkcionalno nepismena, koliko tko, tam si naveo podatak, prošli put su pričali, 60% građana nam je nepismena, polupismena. A šta ti očekuješ, znate, pa to je smešno, razumeš, mislim, ja imam problem što sam 17 godina saznajem da, da moja žena nije majka mog deteta, mislim, u papirima. Znači, to je potpuno ludilo, razumeš, ono, znaš, jer je neko nepismene sjeo za kompjuter i ne znam, ko zna šta je ukucao, prekucao i tako dalje, odjednom papirološki imaš ovaj problem. A nisam ja jedini. Znači, stalimo, kažu ljudi, pa šta ćete, to su te dve generacije, ta dva godišta koja su najviše oštećena, neko je, da su dali nekom od tih aktivista stranačkih ili nekoj djeci preko studentske, ko bi ga znao, ko zna šta su oni, da li su napravili hiljade i hiljade grešaka kod tih postoja. Tako da ne, meni je sve prosto slike do vremena i prostora u kome živimo i ja to ne vidim, kako bi ti rekao, prosto nekako se navikavamo, sve je nenormalno, da postaje, da to, znaš, kad bi bilo sve normalno, na uređeno, kao što bi svi želeli, mi bi se šokirali, znaš, kad bi on ustao ujutru i kao u nekoj sređenoj državi, bilo bi ti potpuno ono, kao, ne bi se snašao. Nenade, ajde, molim te da završimo samo sa jednom mojom pričom u kojoj niko neće da poveruje od slušalaca, ali ajde, nema veze. Kada, kažem ti, sada porediš ovog predsjednika ove opštine koji je došao, što ti kažeš, tom blindiranom autu i gleda sa visine onaj narod, sada meni sad priča moj sin koji je pre jedno mesec dana, dva, pošto je on u stvari australijski državljanin, a sad živi u Švajcarskoj. I onda je u Švajcarskoj podneo molbu, kako bi ti rekao, zahtev da dobije švajcarsko državljanstvo i, ne znam, posle tri godine je dobio to državljanstvo na kraju i sad imaju švajcarsko državljanstvo, imaju australijsko. I on sad radi, taj moj
najmlađi sin radi u samoposluzi. I u jednom malom ovaj selu, malo većem selu, ajde, kao kod nas Rumanete, otprilike. I onda je on radio u samoposluzi i postoje državljanin, ajde, da postoje državljanin. I jedan dan dolazi njemu gospođa jedna u samoposlugu i jeste vi, ovaj, Aleksandar Vučinić, jesam, i oni kažu, ja sam vaš ovaj gradonačelnik ovaj tamo grada, čula sam da ste vi, dobila sam taj dopis da ste postali ovaj sada državljanin švajcarski, i kaže, moja kancelarija je tu i tu u selu gradu, slobodno, ako imate neki problem, kaže, dođite, šta god vam treba, ja sam vam tu na usluzi, ja sam ovde, kaže, vaš ovaj tamo, imaju neki izraz odbornik, šta je, i ovaj moj kaže, dobro, hvala lepo, doviđenja, doviđenja. I čak mi priča sin da mu je bilo malo neprijatno, znaš, što je ovo došla, kaže, jurila ga tamo po samo posluzi da ga uhvati, da mu to kaže. Eto ti, ovaj, kako to izgleda u Švajcarskoj, a kako izgleda u Šumadiji. Pa sad ti ovaj, zaključi što godaći.